Poštovani gledalci, kao što ste navikli u ranom jutru, generalno jutrnjem programu Happy Televiziju, uvek sveže sportske informacije, sve ono što vas interesuje. Ja imam ovu veliku čast da u jutrnjem programu ugostim jednog velikog fudbalskog poznavalaca i jednog velikog diplomatu, gospodina Evangelisa koji nam dolazi iz Grčke. On je preuzeo sada fudbalski klub Zemun, ženski fudbalski klub, pa će nam reći nešto više o tome. Hvala vam puno pre svega što ste došli da pratite ovu našu skupštinu danas. Jeste otprilike mesec dana preuzeo sam ženski klub, fudbalski klub Zemuna. Jesmo bili su u Superligu, ali na žalost od ove godine pala je u prvoj ligi, pa ćemo pokušati sad sa pomoću dosta tih sponzora što imamo, da se vratimo, glavni cilj nam je da se vratimo u Superligu. Da. Šta vi mislite ovako kada ste došli, koliko je ženski fudbal zastupljen u Srbiji? Svi znamo da se muška Superliga i da kažem druga liga, Srpska liga, dosta dobro gledaju. I da li važe i dalje te neke tabu teme da žene nisu za fudbal ili su žene pokazale da jesu i tekako? Nažalost, to jeste primetljivo. Zato i prihvatio sam vrlo rado taj poziv da dođem i da preuzem taj klub, da dokažemo da i žene, da ne kažem, još više zaslužuje da bi bili ne u ovom što se nalazi sad mesto ženski fudbal, ali daleko, daleko na više mesto. Koga smatrate nekako glavnim rivalom što se tiče klubova, recimo na području Beograda, mada znamo da i ostali klubovi na području cele Srbije, recimo Spartak je dosta dobar, ima tu još nekih gradova, da li smatrate da možete da napravite tako dobar tim, recimo da se borite i za neku titulu? Pa, Spartak jeste daleko najjači klub što se tiče ženski fudbalski klub u Srbiji uopšte kad kažemo, i naravno i Crvena zvezda. Ali ja mislim i ubeđen sam da možemo mi tu da stignemo vrlo brzo do vrha klubova u Srbiji. Kakva je situacija koju ste zatekli i šta bi to promenili sada trenutno u klubu? Pa da vam kažem, iskreno rečeno, situacija nije baš najbolja, kao svaki novi predsjednik kad dođe u nekom klubu, to je već prešao u navike da kaže da isto što i svaka vlada prethodna ne valja, pa mi, ne, nije to, nema veze to sa tim. Moramo uraditi dosta. Ima kvalitet, to veliko je kvalitet što se tiče devojke, imaju želje. Najvažnije je što su dobre devojke uglavnom, koji idu u školu, odlično prate i školu, a istovremeno vole i sport. Velika šteta što na žalost je ovde ženski uopšte bar fudbal je skroz ostavljen na stranu. Da li je to možda zato što ono što sam rekla i dalje važi taj tabu da možda fudbal nije za žene, mada sam ja imala priliku da vidim žene da dosta dobro treniraju i da mogu u nekim trenucima da pariraju čak i muškarcima. Tačno je to. Ali to možemo da vidimo samo po tim severnim zemljama, verujte. Ovde, nažalost, kod nas, ne kažem, ne krijem to i kod mene, u mojoj zemlji i u Grčkoj, tako isto, to je to važi isto, kao da žene nisu za taj sport. Ja sam ubeđen i verujem i tek jesu za taj sport, samo treba država malo više da pogleda na njih i da pomogne koliko pomaže inače i ostalih svih sportova i može da bude tu jako dobro. Kakav fudbalski klub Zemun ima uslove za treniranje? Da li ste zadovoljni ili na tome trebate da radite? Do sada nikakve. Pošto je sa strane, uvek sam pomagao njih, nemaju nikakve uslove. Sad radim na tome i treba da se zahvalim stvarno onako javno novog predsjednika opštine Zemun, koje istovremeno sad je postao i predsjednik fudbalskog kluba Zemuna, koje hoće eto jednostavno da budemo jedno. I obećao nam i već smo videli onako da prvi korače koje počeli smo da igramo u glavnom terenu, da nam se daju neki termini za trening i tako dalje. Inače do sad sve su morali da plaćaju. Svugde na strane. Evo da kažemo, koji su vaši ciljevi neki? Šta bi vi želeli da ostvarite sa klubom? Glavni cilj mi je da ostanu devojke ono što jesu, verujte. Da budu dobra deca,
što jeste, škola pre svega, pa onda tek posle povratak u Superligu, jer to zaslužuju pre svega ta deca i roditelji koji su stvarno zaista, ja nisam vidio do sada takvu želju i takvu podršku od roditelje za svoje deca. Hvala vam puno i želim vam puno sreće. Hvala i vama što ste bili, sve najbolje vama. Evo sa nama je također u jutarnjem programu dobro poznato lice, to je Damir Đorđević, osnivač Sportneta, udruženje koje nekako objedinjuje sve sportiste, muške i ženske, ali posebno čovek koji se zalaže naravno za ženski fudbal, imao je priliku da dolazi i u jutarnji program. Evo Damire, nalazimo se na ovoj divnoj proslavi, odnosno na skupštini. Koliko dobro poznaješ fudbalski klub Zemun i da li smatraš da fudbalski klub Zemun može da se vrati, ženski fudbalski klub, naravno u Superligu? Hvala ti na tim divnim rečima i ovakvom uvodu. Jako mi je drago pričati za vašu televiziju. Što se tiče Zemuna, Zemun je, ajde kažemo, nesretnim spletom okolnosti, dakle, jednim, ajde kažemo, loših nekoliko utakmica došao do toga da ispadne iz lige zbog ovog iz Superlige ispadalo više timova zbog COVID-a i cele situacije. Ubeđen sam da Zemun ima i kvalitete i mogućnosti da se vrati u Superligu. Inače, Zemun ima jednu od najboljih škola za devojčice. Devojčice su osvajale prvenstva Srbije mlađe kategorije, tako da sam ubeđen, budućnost je tu, pravi ljudi su tu, tako da nema sumnje da će se vratiti, ako ne ove, onda sigurno sledeće. Da li je počelo vreme da se menja, da počinju devojčice da se interesuju za fudbal i koliko roditelji, da kažem, se otvaraju sada ka toj priči da šalju devojčice ne samo na balet, već da kažem da poštuju njihove želje i da se to više ne smatra samo kao muški sport. Mi sada imamo priliku da vidimo po Evropi razne super lige ženske gde su žene i tekako uspešne, a imala sam priliku da čujem od mnogih fudbalera da žene i tekako dobro mogu da pariraju muškarcima. Da li se ta priča menja kod nas polako? Pa da, na sreću da. Ranije je bilo nekako rezervisan sport za devojčice, odbojka, eventualno košarka bi tu došla, rukomet, fudbal je bio, ajde kažemo, u desetom planu, međutim sa dobrom marketingom saveza i sa sve više i više klubova, jer preduslov je da bi neko se dete zainteresovali i tako dalje, kako to već ide kod dece, ako neko iz njegovog okruženja trenira, onda dođe ostale drugarice i tako dalje, probaju, naravno ne ostaju sve tu, ali jedan od glavnih preduslova da bi se i dalje nastavilo taj trend povećanja devojčica u ženskom fudbalu je da se što više klubova otvori i po ostalim gradovima, dakle da svaki grad ima svoj klub. Ne samo što je timski sport, nego je i tekako isplativ sport, normalno sport koji donosi ne samo uspeh, već i mora da se dosta pazi što se tiče povreda. Kada smo pričali, kada je gospodin Evangelis pričao što se tiče trening centra fudbalskog kluba Zemun, rekao je da je to krucijalna stvar u koju treba da se uloži upravo zbog ne samo dobre spremnosti, već i prevencije povreda, što je najbitnije za sportistkinje. Šta misliš, šta će se to promeniti Evangelisovim dolaskom u klub? Pa, znajući dugi period gospodina Evangelisa, znam da je veliki zaljubljenik u sport, to je preduslov da bi se bilo šta dobro radilo i mislim da je sjajan potez što se prihvatio ovakve uloge. Naravno i gospođa Jasmina pre Evangelisa je radila sve što je bilo u njenoj mogućnosti, međutim, pretpostavljam da Evangelis ima potpuno drugu viziju i uopšte je poznato da ono što počne da radi tu uspešno i završi, tako da verujem da će izgurati tu ideju da se poboljšaju pre svega uslovi za postojeće igračice, a kasnije u nekoj priči sa njim sam saznao i proširenje broja članova i zaista mu želim svu sreću u tome. Sportnet podržava svaki takav trud i napor, pogotovo što i gospodin Evangelis i mnogi drugi predsjednici klubova to rade zato što su zaljubljenici u sport, u ovom slučaju ženski fudbal, više, dakle to je veći razlog više nego da što gledaju neku ličnu korist koju u ovakvom fudbalu i nema. Dakle. Da li možemo da neke članice očekujemo u Sportnetu, s obzirom da znamo koliko Sportnet spaja sportiste, dosta im pomažu u tom njihovom medijskom predstavljanju, a samim tim to je jako bitno, naravno i zbog njihovog daljeg angažmana. Da li možemo da očekujemo i neke devojke koje će biti uskoro članice Sportneta?
Pa ako pričam konkretno o Zemunu, mi smo imali članice koje su nastupale, dakle Andreja Šipetić koja je sad nastavila karijeru u Americi i Željka Belovan koja je prešla u TSC, a naravno motrićemo sve igračice i u slučaju da, ne u slučaju, pardon, nego sam siguran da će se naći kvalitet, pre svega ljudski kvalitet, onda i futbalski koji odgovara zajedničkim ciljima sa Sportnetom. Tako je, jer upravo u Sportnetu su samo najbolje i najbolje. Tako je, pre svega ljudski kvalitet, opet ponavljam, dakle da je neko, da nije osoba koja samo praktikuje sport, nego da je sportista, da živi sportski život ceo dan, tebi je to bar poznato, ali tako, da živi sportski život ceo dan, a samim tim i da voli to što radi, kao što većina njih to je. Hvala ti puno, Damire. Nema na čemu, hvala vama. Evo ove divne večeri, sa nama je Jelena sa 2L i često nam je ona poznata kao estradna umetnica, kao neko ko je toliko bio zastupljen na TV ekranima, ali malo ko zna da je Jelena igrala fudbal. Znamo da si magister DIF-a, ali da kažemo, evo jedna žena koja je podržala ženski fudbalski klub Zemun upravo time što si sama sportista. I da li smatraš da će se promeniti u stvari ta priča u Srbiji, generalno na Balkanu, da žena nije za fudbal? Da li je žena za fudbal i da li može da bude? Evo ja, da ne ispadne da sebe, ali čim se ja negde pojavim, znači to će biti dobro. I kad pevam te proslave i kada sam evo i na fakultetu ovde i kada studiram i kažu ko se sa mnom druži, život mu je duži, naravno što se tiče fudbala ženskog, mislim da je sad počela jedna opasna kampanja koja je krenula i od samog Nacionalnog saveza, čini mi se, ovih dana, pa do sada i ženskog fudbalskog kluba Zemun, pa od neke podrške koja je počela polako da se pojavljuje za mlade fudbalerke i ja nisam znala da je već 14 devojaka samo iz ovog kluba otišlo u inostranstvo da igra. Što je veliki pokazatelj da ovaj segment fudbala ženski može jako mnogo da zarađuje i da tu takođe može da se obrće veliki novac, ne samo u muškom nego i u ženskom fudbalu, a pre svega da se promoviše sport i sportske vrednosti. Jer mi danas znamo da je to sve postalo biznis, međutim u svakom slučaju sport je nešto što bi trebalo bude na prvom mestu. Da, imamo spoj Grčke i Srbije u ovoj celoj priči. Vaš kum, gospodin Evangelis, došao je, da kažem, na čelo ovog kluba i šta sada možemo očekivati? On je najavio mnoge promene, trening centar će biti dosta jači, ali evo, kao neko koga toliko dugi niz godina poznajete, sarađujete sa njim, pa i kumovi ste, šta smatrate da će se sada promeniti? A isto i gde god on se pojavi, tu dođe do nekih promena pozitivnih. Dali smo jedan rok koji ćemo vidjeti da ispoštujemo, dao je on rok i mislio da će promeniti, jer dosta, ako niste znali ranije, recimo u Srbiji 76% privrede su bili grčke firme koje su ovde bile, sada se to promenilo, manje ih je u Grčkoj, ali ima dosta firmi u koje vi danas i kupujete u prodavnicama i belu tehniku i namirnice prehrambene i ove druge proizvode, a da i ne znate da su grčki. Tako da mislimo da animiramo pre svega te ljude koji drže i hotele u Grčkoj i privredu, jedan deo srpske privrede, da oni pomognu ovim devojkama i mislim da je njegova uloga u tome vrlo bitna, jer on kao Grk će da ih animira u svakom slučaju. Tako da u tom smislu se može promeniti podrška, jer je devojkama potreban novac, to je definitivno. Nama nije potreban novac, mi najmanje razmišljamo o upravi, mi želimo da pokrenemo da devojke dobiju novac za putovanja, za opremu već imaju, to nije problem, ali i tu treba pojačati, za utakmice, za sve ono što se dešava u muškom fudbalu, da jednostavno preusmerimo snagi na ženski u nadi da će taj ženski da nas možda i više proslavi, zašto da ne, jer te lige možda nama nisu poznate, ali tamo su i tekako inostranstvu, kažemo, ozbiljne priče, igračica i tu se ozbiljno spremaju, tako da hoćemo malo da skrenemo pažnju, jer postoje već klubovi koji su izuzetno jaki u Srbiji, ali koji takođe nemaju medijsko. Ja kad sam igrala humanitarno fudbal, bila sam golman, ono, moj dečko je golman, ali u suštini igrali smo protiv mašinca koje jedino sam uspela, njih nismo pobedili, a sve druge smo pobeđivali, što znači da oni dan danas su jedno od jačih u Srbiji, ali imamo tu i drugi gradove, tako da čini mi se da uloga Evangelisa i svih ljudi koji su ovde je da pokušamo da ovaj klub ženski fudbalski izdignemo, a i da skrenemo pažnju na kompletnu priču. Dali smo rok i sebi i drugima, vidjet ćemo hoćemo li to. Ako ne,
nismo nikakav novac, za nas nije bitan, tako da u ovom trenutku bismo samo rekli ok, nismo uspeli, povlačimo se i to je to. Ali ajmo da idemo ono kao što je nekada bilo, da pre svega se podigne igra, pa sve ćemo onda ostalo. I da kažemo da je cilj sigurno ženska Superliga, da se ponovo klub vrati? Apsolutno, i takmičenje inostrano, to je obavezno, da makar se uđe u tu neku priču takmičenja sa tim ligama. Ja recimo znam neke muške lige koje i čak deca, gde recimo dolaze iz Španije, pa dolaze razni klubovi koji ovde skautuju svoje igrače za neke klubove. A zašto to ne bi radili za ženski klub? Nema veze, pa Igračka sigurno da ima neku svoju ligu žensku, pa da je neka napravimo i tu saradnju, opet smo uspeli. Ali malo mi, malo Zvezda, malo neki drugi klubovi i to će se pokrenuti. Da li Srbiji fali, recimo, kao što u Austriji postoji fudbalska akademija u Ridu, da li Srbiji fali jedna takva fudbalska akademija, ne samo za muškarce, već recimo i za žene, gde bi recimo mladi koji idu u srednju školu imali recimo na jednom mestu i obrazovanje, i sport, i fokus da postanu obrazovani ljudi, jer kao što znamo, u sportu je neizvesno, jedna povreda, jedno otkrivanje srčanih problema može da dovede do kraja karijere, jer ipak nijedan i ugovor, pa čak i na onaj milionski, nije vredan života, ali ajde da pričamo malo o tim sportskim akademijama. Koliko to Srbiji fali? Fali mnogo, a imamo stručnjaka mnogo. Evo, moj kolega Difovaca i magistra ove nauke, a i doktora takođe ove nauke postoji. Zašto to govorim? Zato što ipak moramo znati neki redosled, jer ako ima u IT-u tako nešto, zašto ne bi bilo i u sportu? Znači, moraju to pre svega biti stručni ljudi, druga stvar mora biti prostora, ne samo za to, nego i za struku, a to sad ima veze i sa ministarstvom i sa svim ostalim, sa financijama, ne samo za ženski fudbal, nego uopšte za ženski sport, ako govorimo. E onda kad bude sve krenulo i skokovi u vodu i ritmika i klizanje i sve ostalo, onda ja mislim da fudbal može to sve da povuče. Jer ja znam mnoge moje poznate i devojke koje su se, Milena Reljin, pa Tanja Petrović, karatiskinja, koje bi bile za te uloge, po meni, jako dobre da pokrenu ženski sport u nekom smislu, a da mi evo krenemo da pokrenemo fudbal. Imamo žene koje bi mogle da vode sve to, a zašto ne mora žene, mogu i muškarci naravno, nego prosto da se ta jedna akademija napravi i kod nas. A to nije, nažalost, pitanje za nas, to je pitanje za dalje do ministarstva. Iskreno se nadam da će za to biti mesta i koliko sam čula, sprema se da se malo podigne ženski sport, što mislim da je dobra priča, i tu apsolutno mora da uđe fudbal, jer je to nešto što svi volimo. Tako je, najvažnija sporedna stvar na svetu. Tako je. Ali ajde da nam bude primarna sada. Jer i žene gledaju fudbal, muškarci, ako niste primetili, to nije feministički. Ja gledam fudbal, gledaju mnoge moje prijateljice, gledaju ih i zbog muževa u krajnjem slučaju, da bi njima bili bliži, ne moraju ni da se razumeju toliko. Mi nismo imali fudbal ovde na fakultetu, pravila imali su u Zagrebu, ali ja sam se potrudila da saznam šta se dešava, koja su pravila i tako dalje. Znači, ako hoćete da osvojite nekog muškarca, vi kao žena morate ipak da znate neka pravila iz fudbala, a u krajnjem slučaju, evo, nek to bude jedini cilj, a da ne kažemo ono što je bitno, a to je da napredujemo u tom sportu i da budemo svi zadovoljni, i da tu i devojčice osete čar, jer znam da vole ispred zgrade da igraju, evo idu naše sad mlade, pa i bih ja završila sa tim. Jelena, hvala puno i puno sreće vam želim. Hvala i vama i sve najbolje.